ustami ostalo. Imaš Valencija? Zato prašam da proveram. Janjuš. Aha. Znam. Ja imam persilku. Ne znam kom prvom degeneriku da dam budžet. Ima ih dosta ovde. A, neću degeneriku. Neću, degenericima ću na kraju. Degenericima ću na kraju dati budžet. Ovima tamo. Izvoli Zola budžet. Ne znam ništa o tebi. Imaš smisao za humor. Neke stvari koje sam ispratila, ali konkretno o tvom o dozvoljavanju da te ovakva osoba ponižava i da radi sa tobom u realitiju šta god ko želi, da se ti ovde ponovo vraćaš znajući da je ona tu i za vaše odnose koji totalno nisu normalni, a koje smo imali i mi mnogi, nenormalne odnose u vezama. Da, kapiraš šta hoćeš reći. Kapiraš, ali da, možda mi ne čuješ. Osim da, toga, ne znam ništa puno o tvom reality učešću, jer nismo učestvovali zajedno i neću da pričam o stvarima koje nisu proverene. Da. Jednostavno te ne poznajem dobro. Ne bih da nešto trtljem što nije istina. Ja ovaj... Da. Žena koja je muža. Zola, to je to otprilike. Da, odgovorim samo. Slažem se da sam imao stvarno nenormalne odnose, kao što si sama rekla, kao većina nas. Naravno. Ne mogu ništa sada kažem ja vezano za tebe, jer nemam apsolutno nikakav utisak kad si ti u pitanju. Nemoj da shvatiš nešto nemam pogrešno. Što se ja i Ivan u razmerama nekim i to. Mi imamo da, neke naše normalno, konflikte, a što se tiče tebe konkretno, dešava. Nemam ništa protiv tebe. Čak naprotiv i prijatna sam je ovako, mislim, realno normalna, skulpturna žena i to je to što se mene puno tiče. Hvala Zola na želim, komplimentima. Niko, tebi da dam budžet. Ne želim da se miješam u vaše odnose ni bilo šta. Puno hvala Zola na komplimentima. Ja njuši izvolim. A ja bih konta što sam htio reći. Pa ne vaze. Ti si jedna od osoba zbog koje mi je žao što... Nešto sam se ja posviđala, ja te ne poznam dugo i nisam ti niko i ništa u životu. Žao mi je što se Ivan, što ste Ivan i ti ušli u sukob. Žao mi je što su pale neke teške reči, nekakve uvrede, nekakve budalaštine, pretnje. Konkretno zato što ono što najviše volim kod tebe, tvoj smisao za humor, ironija, sarkazam, sve kvalitete koje ti posjeduješ kao muškarac, na stranu stvari koje ovde ne bih da ponavljam, da li ste vi vređali jedno drugo u vašim ljubavnim odnosima, što se milion puta komentarisalo do sada, između ostalog ono što sam ja imala u svom odnosu, pa me ne zanima više da o tome pričam. Cenim te jako kao reality učesnika, vrlo si zabavan i još jedna stvar, ovo što primećujem, da većina učesnika prema tebi ima poštovanje. A iskreno i Jelena i ja prema. Što je vrlo dobro i jako je dobro što polazi za rukom nekome da toliki broj ljudi ima poštovanje prema njemu. To govori o tome da si zaista ovaj, i to je zaslužio. Žao mi je što je došao do te svađe. Užasne si mi stvari izgovorio. Ne bih sada da ponavljam jer sam tebi znaš zašto sam se potrudila da to zaboravim i da otpišem? Iz razloga što ti se desilo ove godine nešto što je užasno i ne bih da gledam na stvari ne. Sa te strane. Imao si jako loše momente, veruj mi da ćeš ih imati tek. Ovaj, znam kako si se osjećao i ti si jedina osoba koje zaista ne uzimam za zlo što si me izvređao. Izvinuo se. Zato što sam nakon izvinio si se i znam da je taj sukob bio izazvan od strane Aneli koja te nagovarala, to jest govorila da joj neko nešto dobacio. Ja nju do tada nikada nisam uvredila, nikada joj nisam dobacila. Prva je to uradila i njoj sam to rekla, opet ponavljam, i sa njom sam sada u okej odnosima, ne svađam, nemam neku pretrenu potrebu, a sa tobom sam nakon toga nastavila vrlo normalno da komuniciram. Jako te cenim i poštujem i jako sa tobom niti se družim, niti imam blizak odnos, ti si osoba koja stvarno zaslužuje čak i veliki budžet, ali imam hvala. Ljude sa kojima sam bliska. Ne, sve okay, da, hvala. Baš te neki dan pohvalio kako si zgodna i kako se lijepo oblačiš, tako da sam to primetila sa tvoje strane simpatije prema Janjušu, pa zato pričaš Jelena takve stvari, a on govori sada. Dobro je. Hvala ti, mjesto da kaže da ga ja nisam nagovorila da te tada... Jesi ga nagovorila da se posvađa s Ivanom. Tako da znaš. Nagovorila si ga da se posvađa. Jeste, ja sam mu digla cijenu. Odlazila si čoveku koji je polupan, govorila provociraju me, dobacuju mi. Ja tebi do tada nikada nisam dobacila u životu, niti sam te provocirala. Ivane, oprosti, moram... Ja stvarno mislim da se Jelena oblači lijepo, hvala, da je zgodna. Hvala, lepo, meni je to kompliment. Da. Pravo muškarcu je to kompliment. Ja, ja više ne filozofiraj, molim te.
Žana, vaše probleme, vi rešavaj. Lepo si je ti šasio. E, Matoro, prosi što moram da iskoristim ovo tvoje, ovoj gospođi Balavoj lami. Ona nije ona, tvoja Balava lama, ali izgleda kao lama i Balava je. Ovo je samo da dam gospođi Kačavendi budžet. Ljudsko smeće... Muzika za ovu podjelu budžeta, bolje. Ajmo! Uličarka. Smeće! Tako je, Kačavenda, veselje, to! Se vi malosite! Hvala, hvala! E, dobro je za gospođu. Jel prošlo 40 dana? Može slobodno da se veseli. Prošlo 40 dana. Dođi, Pablo. Muzika Kačavenda zvala muziku prošlo 40 dana. Sram te bilo. Sram da te bude. Pa čisto, evo, da vam damo malo materijala. Skoči na sto, Kačavenda. Šta ima veze? Na sto. Ova žena je spalila ceo sto. Kako? Muzika. Kako ide, Kačavenda? Muzika. Ne bi mogli svi da izvade poliozer i stave usta. On bi je najviše izljubio. S obzirom da je čovjek u lažnoj trudnoći ovdje umjesto Vesne sada, molim da... bude tišina, da ne dobije trudove do kraja. Pavlo, ako može, muzika zvala je Kačavenda, muzičare. Ajde, rokaj! Prošlo je 40 dana, možemo da se veselilo. Veselili, sada si upravo pokazala ono što si pokazala na žurci, kada si kukala i plakala, da te napadamo, da ti aludiramo na smrt majke. Sram te bilo, klošarko, sahranila si majku, skačeš, džipaš, nenormalno se ponašaš, polupana si, ti si najveći blam reality. Sramota me da slušam tvoje budalaštine, uličarko jedna, podsjećaš na najgora vremena, na 90-te, navikla si da živiš... Nisu 90-te, nego 90-te. Navikla si da živiš, navikla si da neko preti, da neko nekoga čeka na ulici, kao što ćeš čekati na rampi određene ljude kojima si pretila, otvarati šaltere, upoznavati sa suprugom za koga kažeš da nije kriminalac, a ja ne znam da neko preti sa ljudima koji su, ponavljam, moleri, šusteri, lekari ili neko ko se ne bavi stvarima kojima se očigledno ti baviš, pretnjama i ucenama. Ja mislim da ti nisi normalna, ja mislim da si se ti ovdje toliko izblamirala. Konkretno, prvi i tvoj najveći blam je što si dozvolila Samiru očigledno da te dodiruje i pipa, pa kada si shvatila... Pa ja sam slobodna žena. Tako je, pa da kad si shvatila da ti ne ide u prilog, da zapravo pokažeš na televiziji ko si sa toliko godina i da si željna muškaraca, što je očigledno jer ih nalaziš na društvenim mrežama, počela da ga kinjiš, ponižavaš i vređaš jer si mu dozvolila da te dodiruje. Kao što je Samir sam pokazao do ovde, mislim da bi bila sa njim, bila bi sa svakim ovde muškarcem sa kojima imaš šatro, drugarske odnose, prebacuješ noge, ljubiš se usta. Pozdrav za našeg Munju, čije si se diskvalifikaciji najviše radovala. Ja mislim da si bolesna i da nisi normalna i ne znam zašto bi se iko ovde radovao bilo čijoj diskvalifikaciji. Jeste sam sebi to napravio, ali dečko duguje 50.000 evra i ne znam šta je. To tebi nažao učinio taj čovek da se raduješ, da ideš po dvorištu i da likuješ. Ti si prva iskodila celu kuću kad je Miljana imala prvi suštu grafaju. Likovala da si Miljana Kačavenda. Bolesnicu. Malo tiš, ovo je televizija, ovo nije štala. Dakle, ljubila si se usta sa istim tim Munjom, kao i sa Terzom. Znam da se ložiš na se... Videla sam klip napolju, ljubite se svoje troje usta. Trudnice! Polako, trudnice! Daj bre, smejurio jedna brezina. Dakle, polako, trudnice! Ljubila si se sa muškarcima 20 godina mlađi od tebe. Ložiš se na sve, vrlo bi rado bila sa nekim ovde šta god. Daj šta daš i nisi baš u poziciji da biraš, obzirom na tvoje godine. Vrlo si isfrustrirana po pitanju svojih godina, zato što je najviše što pominješ ovde i zbog čega kukaš i onaj radio koji vodiš gde sve vreme govoriš i pominješ kako te neko nazvao babom. Isfrustrirano, ženturačo, shvati ako ti godine nisu bitne i ako te to ne vređa i ne povređuje, ne ponavljaš to non stop, ne potenciraš, ne tražiš od ljudi da te hvale, da ti govore da li si lepa i zgodna. Jako si isfrustrirana, vrlo si nesrećna.
Konkretno, rekla si mi da ćeš mi poslati telegraf kada mi mama bude preminula. Telegram, nebitno. Moja mama je živa i zdrava. Moja mama je živa i zdrava. Hvala Bogu, roditelji su mi živi i zdravi. I moje roditelje zaista ne interesuješ ti, uličarko, prevarantkinjo, sitni lopove, kleptomanu jedan. Sve najgore na ovom svetu što postoji, odvratna si sa tim ustima kao lama koja samo što nije počela da nas pljuje po faci. Samo što nije počela, možda će da počne. Tako je, sa tim ogromnim kapacitetom usta žvalava, babetino, sa tom glavuđom koja govoriš, najveći argument koji je imala protiv mene je da ima malo čelo. Najbolje da budem Milenko sa ovolikom glavuđom i pistom avionskom od čela. Prvo se pogledaju u ogledalu, prvo kad smo kod fizičkog izgleda, da li si ti normalna i tri sloja mrežastih čarapa koje moraš da obuješ da bi obukla kratku suknju. To je pod broj jedan, isfrustrirana ženturačo. Druga stvar, sitni lopove i prevarantu. Najbolji prijatelj, dugogodišnji, te optužio da si lopov, da kradeš poklone od podrške, da si možda, tako se priča napolju, i pokrala i dobar deo novca koji je bio odvojen ili ti trebalo da bude upućen za poklone koje je trebalo da dobije Ana Ćurčić dok je bila učesnik prošle sezone. Da li postoji veća gnjida koja izda nekog sa kim kaže da se družila 27 godina, dođe u reality, zapravo iskoristi tu svoju prijateljicu u nameri da je brani, da se medijski provlači, da iskače iz frižidera i da konačno doživi svoj highlight života, ono što je sanjala, ono o čemu je dugo godina maštala, da bude učesnik realitija i da konačno nad ljudima od 20-30 godina pokaže kako je verbalno jaka po njenim nekim pravilima života, a to verbalno jako znači da se koristi najodvratnijim rečima koje žena može da izgovori. Uličarka, najobičnija, klošarka, tvoj rečnik i vokabular je nešto čega se stidim i svaka bi se žena postidila da se izražava onako kako se ti izražavaš. To se u realitiju kod polupismenog sveta zove elokvencija, kod mene se zove neobrazovanje i ono najveće dno dna da o polnom organu, ženskom, muškom, svaka druga reč ti je to odvratna si, ne mogu da te gledam očima. Klošarko, ovdje si odlazila kod ljudi, kao što je Tamara TikTok i još neki, setiću se verovatno još nekog primjera, da si pričala ljudima teorije zavere, neko nekoga uvlači klan, želi ga za sebe. Bolesnice, tu devojku, od te devojke si se ograđivala ovdje kada je imala nešto sa Terzom, rekla si da ti nije drugarica, kad ti je lepila trepavice, jurila, da ti napravi frizuru i bila ti po trčko, kuvala ti, donosila ti, tad se nisi ograđivala od nje, balava, ženturačo, i nije ni čudo što te napolju zovu Milenko, muškobanja sta babo, ne mogu očima da te gledam, prevarantu jedan, baš bi voljela da te svi tuže za sve stvari koje si ovdje izgovorila i kad budeš sljedeći put pretila svim učesnicima ovdje kojima si pretila, između ostalog i meni, da će nas čekati tvoj muž, da se vidimo na finalu, da ćeš da me upoznaš sa tim čovekom koga ne poznajem. Ja mislim da si ti bolesna i da živiš u iluziji, to je čovjek koji pije kafu, opet po stoti put moram da ponovim to, dovoljno govori o tebi kakav si čovjek sa prijateljicom koju si okrenula leđa posle 27 godina, ne bi svoju mlohavu guzicu gurala ovde i konačno doživala ono o čemu si maštala godinama unazad kao isfrustrirana i nezadovoljna žena, da budeš učesnik realitija, a ne milionerka sa jako velikim biznisom napolju kojim posluješ, za koji niko nikada nisu čuli. Niko nikada nisu čuli. Niko nikada nije čuo za ono što ti pričaš. Ti si jadnica koja sve svoje nedostatke u životu želi da nadomesti tako što ljudima maše, ne znam, nekim firmiranim stvarima i budalaštinama. Prvo da promeniš glavu i deo tela, pa možeš da nosiš sve to što nosiš. Odvratna si većeg smrada i ološa i lopova u svom životu nisam videla. Nemoj da kradeš jeftine majice, jeftinu kozmetiku, nemoj da kradeš šljokice,
nemoj da kradeš jeftine micelarne vode i mnogobrojna podrška i tvoji bogati prijatelji, ljudi, bivši supružnici, partneri, neka ti bar uloške pošalju. Kada smo kod 1000 dinara koje si Ivanu prebacila, uloške nisi imala, nemaš i dalje trepavice, nemaš nešto što košta 300 dinara, ti kao velika milionerka i uspešna žena od biznisa bi trebalo bar za jedne trepavice od 300 dinara da ima i da ih kupi, obzirom da si se skoro vratila. Sasvim je logično da si kupila najosnovnije potrepštine, ovo što ti je ovde potrebno za ličnu higijenu, uloške, trepavice, nisu lična higijena. O, aman, miša grobni mestima i uloškima. Odvratna si, bolesna si, jesi džipala na žurci. Dobro, isključa sve, želim da ću. Stanje duha i stanje onoga kako se čovek osjeća i kako žali, nije da ustane, da skače, da džuska i da peva. To samo malouman čovek može da radi i samo malouman čovek može da kaže da je to normalno, da se na taj način žali za najbitnijom osobom u životu, za osobom koja nas je rodila. Ti si teška bolesnica. A to je malo. Kao što si sada pozvala Pabla da ti odsvira nešto, da se malo proveseliš. Mučenice mučena, vidiš kakva si ti sramota ljudska. Nastavi da se veseliš. Znam da ti je realiti sve najbitnije u životu. Konačno si doživjela to i verujem da ćeš biti degeneri koji će biti učesnik i sledeće sezone i mnogih sezona u budućnosti, jer ti ništa drugo u životu osim toga, realno šta ćeš da radiš, da tražiš mučenike neke po društvenim mrežama, da te neko sprda, da blatiš prijatelje, da pretiš, da živiš u 90-im, da nam pokazuješ. Ti si hodajući blam. Ja zaista u životu nisam videla takav blam sa toliko godina. Bar to životno iskustvo je trebalo da te nauči da se ne blamiraš na televiziji. Jedan od najvećih blamova mi je bilo kada si rekla da ja tu mogu da naučim, ja mogu da pevam. Da li si ti, ženo, normalna? Da li si svesna koliko se blamiraš? Blamu nad blamova, ološu, nesrećnice. Ti biše tede da držiš srpske lakice. Sve najgore što mogu da kažem o tebi, kleptomanko. Za kleptomaniju te optužila tvoja najbolja prijateljica za koju nisi znala da se kocka, a 27 godina si bila nerazdvojna sa njom. Lažovu i ološu. Svedočila si za stvari koje su očigledno neistina jer su se mnoge napolju dokazale, a ne moram da napominjem sva. Šta? Ti si mučenica koja si to samo iskoristila da bi konačno doživjela ono što si doživjela ovde. Ušla u reality i konačno malo sa ljudima se družiš, konačno malo ima nekoga oko tebe. I možda i posle ovog realitija i padne neki seks kod tebe kad čovjena. Želim ti puno sreće u muško-ženskim odnosima. Nadam se da će te neko konačno poželeti. A, jesi završile zmini izlaganja? 6 gramatičkih grešaka, hvala, isto se... Što se tiče, dobar dan, poštovani vođa. Jako mi je drago da vas vidim ovako. Teta, tet, ako znate šta to znači. Na ulici nisam to naučila. Dopada mi se, pa da, to nije baš ulični. Sačekat ću da popijete vodu. Tiho, mama, realiti je. Da klimne glavom... Pa pošto sam ja bila bogougodna sačekala vaše izlaganje, gledala vas, onda zahtevam da kada popijete vodu se vratite da vam kažem šta imam ja. Ne moram da se vraćam, dolaziš mi s leđa, tako da bojim se za svoju bezbednost. Što bi se bojala, tu je obezbeđenje. Čute, čujemo te sve. Dolazila si mi s leđa, tako da ne približavam. Biću kratka. Sve što si izgovorila govori o tebi. Što se tiče kleptomanije, moraš da znaš prvo šta znači termin kleptoman, jer kleptoman i situacija vezano za Anu Ćurčić su dve različite stvari. Što se tiče toga da si rekla ti ne seri, pričam s njom ili je njoj potrebna podrška. Potrebna podrška. Potrebna podrška. Potrebna podrška. Učila sam iz psihologije za razliku vas uličarki koje ste se potucale po ulici i radile šta ste radile u svom životu. Što ste sada? Nisi čuo za taj izraz, Lakiću. Evo ovako. Nisi čuo za izraz, Lakiću. To je za tebe špansko selo. Sad ću ti reći... Večer mi treba. Izvini me što si se potucala. Znači, Slađo, stvarno ću te gađati, ali sad stvarno.
Znači, ako ja mogu vas da ispuštem, možete valjda i vi mene. Ako ne, boli me kurac, ja ću verglam svoje. Što se tiče ovaj tih sitnih krađa, ti si rekla da sve što je ukradeno u ovoj kući može se naći kod mene u ormarima. Našlo se. Ja sam, kad sam ušla ovde, rekla da niko nikada neće biti tužen, jer znam da sam ušla u reality, pa nećeš biti ni ti za sve te baljezgarije. Morat ću samo te podsjetim da sam burmu venčanu tvog supruga, recimo, vratila koju sam našla u kupatilu, a mogla sam, pošto sam teška kleptomanka, i da je bacim, recimo, u WC šolju i da pustim vodu. Znam da ne možeš bez ovog mentola krezavog da dodaš. Jako si me povrijedila. Ovako. Osim što ste proricači budućnosti, što bi Miljana Kulić rekla, astrocentar, vi dobro vidite i prošlost. Ti, vidim, savršeno poznaješ moj život prethodni. Ti pričaš o nečim školovanju. Sve se vidi na tebi. Ti si ovde iznela niz uvreda, a ja ću sada tebi da kažem. Zaboravila si prvo da sada kada mi deliš budžet pola sata pričaš o Srđanu Kačavendi, propustila si to. Pošto kada sam ja delila budžet, ti si govorila o tom istom čoveku, a ne ja. Opet neke pretnje. Ne, ne znam da li si ovaj možda zaboravila, pa čisto te podsjetim da ne bude da si propustila podelu budžeta. Bože, sad. Što se tiče svega što si rekla, žao mi te malo, pa ne bih slagala, da ti... A dovoljno si ovim izlaganjem o sebi rekla. Jednu stvar mogu da ti kažem. Kada budeš ti u mojim godinama ostvarena žena sa dva punoletna deteta, eventualno visoko obrazovana, imala svoju kuću u Beogradu, vozila svoja kola. Ima ti dece. Znači, tada ćeš moći sa mnom da razgovaraš. Ona je jedna divna dama, super. A dok ne žvalava dreščino, seoska, polupredavačice, prigušivaču koji si progutala, filozofe seoski, ti si jedan kurac, ti ovde pričaš ljudima da ovde može svako da uđe u reality, što otvaraju vrata pa sve mole, skuke i motike. Ti si s ovim tvojim mufljuzem ušla prevarantkinjo koji je meni pisao, by the way, pre ulaska u reality, da se obračunaš sa Lakićem, pa ste onda ovde govorili lakara, pa ste ovde još malo popušili kurče. Ti si ta koja si govorila jalova za Mićinu čerku. Ti si ta koja je govorila o Mićinom polnom organu. Ti si ta koja si unela informacije s polja i tražiš i sad. Ti si jedan dreš. Ti si ništa bolje od Miljane Kulić koju ti vređaš i pljuješ. Ti si ta koja je takođe pominjala sahranu moje mame, a ne ja. Nit plakala, nit naricala, posebno ne tebi, kada si mi birala način na koji se ja ponašam, dok su mi neki birali toaletu smrdljušo. Da, rekla sam, poslaću ti telegram, obzirom da si rekla da ti je mama živa, zdrava i prava, Bogu hvala, sreća tvoja. Jednoga dana kada ne bude tako, budi sigurna da ćeš dobiti moj telegram. To je najmanje ljudski što ja kao jedan učesnik Elite 7 koja smrdlja s takvim baškama, govnima, ološima kao što si ti, mogu tebi da kažem. By the way, ti si jedna zla maćeha koja ne može biti bolja od ovog mravojeda ovde krez zubavog, kojima je potrebna fiksna proteza za početak, a tek onda možete da radite fasete i da maštate. Dala sam ti savete, mogu ti završim na rate. Imam samo operaciju, pa ću onda. Klošaru, tamo gde mogu ti završim da uradiš na rate. Taj savet sam ti dala i to možda postoji snimljeno. Ali za početak ću vam trebati žice da se postave, da spojite kečeve fiksne proteze. E, i to mogu da vam završim na rade. Sad bi bilo glupo, nismo u dobrim odnosima. A možda čak i besplatno da budete promoteri neke zubne ordinacije. Ti ološu jedan, kome sam ja rekla, kada tuđu decu vaško pominješ, onda nemoj ovde ti da ideš i da plaćeš po ćoškovima, po garniturama, kada se govori o razlogu tvog ulaska, klošarko seoska, a to je potomstvo. Kada te čekaš potomstvo i za to se boriš, ovde ne vređaš ničiju decu. Ne živiš sa čovekom koji ima dvoje dece o kojima ne brine, a ti zla mać...